amphithéâtre. Sve znate, već smo ovo toliko puta radili, ali prvi put jedan od najboljih glumaca u Srbiji, čovjek koji je okupio silne nagrade i veliki prijatelj našeg festivala, čovjek koji pomaže, koji uči druge, od kojeg mnogi mladi ljudi mogu da nauču puno. Večeras veliki aplauz i hvala našem prijatelju Rifatu Rifatoviću. Dobro, Slavković, brate moj. Vidimo Slavković ja pre jedno, ne znam, 7, 8, 10 dana u bazaru i dobio ga program festivala i on pita kao šta radiš danas, za danas. Ja ako ne znam, brate, moram da se čekam, ću dobiti neki odgovor neće. I uglavnom on kaže, dobro, hajde sad odmah to odkaži i reci da se zauzeti. Ja se zauzmem tog dana i kažem, dobro bre, brate, pa jel ti pametnije da nađeš nekog normalnog Srbina da dođe ti otvori festivala. Znaš, i kaže on ništa ti ne brini, samo dođi. I ja dođem i kažem, šta će da pričam? On kaže, znaš li kako je Mešo počeo Drviše i smrt? I meni kroz glavu, taj citat iz Kur'ana koji počinje u ime Boga milostivog samilosnog, kako mi vremena, svaki je čovjek na gubitku, osim onog koji poziva na dobro i osim onog koji poziva na strpljenje. Prvi put sam se na amfiteatru pojavio pre 8 godina. Prošlo je 8 godina vremena. Za 8 godina znam da ovi ljudi pozivaju na dobro i da ovi ljudi imaju strpljenje. I ne bi došlo Slavkoviću što je zvao Rifata Rifatovića da mu otvori festival, nego u selekciju uvrstio i Čača. Bože me oprosti. Ne znam dok li ćeš više da provociraš ovaj napaćeni i kraljevački narod Slavkoviću Vladinu. Šalim se. Jedan grad sigurno obeležavaju ljudi. Ovog puta znam da osim ljudi koje znam iz Kraljeva, meni je Kraljevo i amfiteatar. Tako da, nisu samo ljudi, nego je i festival. Živeo amfiteatar, 11. po redu, Bože zdravlja da dočeka 111. da ga otvore neka naša deca, ali stvarno naša deca. I nek ovim bude festival otvoren. Uuu!